Evet, çok ya, ya da ormalı zafer. Natisim to baš. Ja nemam nikog na tom Hoćeš brdu, da. A ovi dole su strpljivi kao i mi ovde. Ne mogu na slepo da opalim. Da sad sam i svaki ono, na slepo hit imao uspešan. Ah, dingo me luks. Au. Ja, dingo me pa sam ga tekao. Bože. Znači, ne verujem, Dole ono. ti drže leđa, da znaš. A, dobro, džabe što mi drži leđa kad me ovaj spotuje sve vreme, znaš, to mi je problem. Da. Jer ovih, uspevam do duše izbegnem nekako etiljeriju, ali je problem što on mene spotuje, heavy tankovi ne bi mogli da me spotuju, znaš. A nad heavy tankovima ja imam veliku prednost, zato što mnogo više vidim od njih. Da, imaš Ali taj prvi ovaj hit. Lux, ne samo prvi hit, nego navlačim ih na artiljeriju, sve ostalo, znaš. Ali Ajde, spotovao pojavite sam ga. se. Znam da je Pa dosadna je. partija, ali šta drugo možemo da radimo u ovoj prilici? Ajde, ajde. Ja Slaba artiljerija. ako krenem ka tebi, to će trajati 10 minuta, tako da bolje da ne mrdamo odavde. Ne, samo ti stoji tu. Ovo je Leopard, stoji pozadi, dečko. Nije mu fora uopšte. Mene ovde artiljerija cepa samo tako. Da Dobro je srce ne pogađa to, baš. to sam te da kažem i ja. Ovi me zek. A to je ono što naša artiljerija ne može da spiče njihove heavy tankove, ne znam zašto. Evo ga Dule, ti na dule dule. slako je, evo ubiš, ubiš E, pogodio ga za 45. te. Ja, dule, sram te bilo. Evo ga Leopard je krenuo napred. Artiljerija Evo, načeo i sam ga ništa. polako. Idem, ja, šta ti kažeš tamo? Ne, Evo ovog ga. Churchilla sam načeo malo, Da možda dođe ali... tamo. Prošao je jedan, ali Idi sad... za tigrom, idi za tigrom. Ovo je siguran? Da, ovamo kao ovom tu 100 i tu pravo za tigrom. Svi oni su gore, morate probiti po stranu. Dobro, Mislim, krenuo treba sam. će ti vremena, ali ono. Moram ići uz obalu, ne mogu baš Da, ovuda preko. kuda ide i su 100. Kuda To. ide i su 100. Čočila sam već načale, sad samo da li tigar može da da. A samo je pitanje, Tiger, da li ne popije artiljeriju. Evo su 100 mu dolazi u pomoć. E sad, ovi gore su zveknuli ovo. Artiljerija naša gađa, ali ništa ne pogađa. Artiljerije su nam gotove, da jedino mi možda možemo nešto na kap da uradimo i to je to. E, morat ću odavde da pomognem. E, vidiš Churchill? Da. Da, gađi, gađi. Sad ga više ne vidim. Sad je otišao iza ove. Da, Ovo morat ću. IC2 ne vidiš on Ne ispred. vidim, on je iza kuće, da. Ne Idem vidim sam ni Churchilla, ne vidim, a spremio ne vidim MS. ni... Totalno haos map. Haos partija. Da, pa bio je susto.
Idi Pao je. iza tiga i onda kreni kako pa. Pao je, sustao je Kreni mrtav. on je. A nije, evo ga dole. Ne, nije, eto ga to. Au, pade ti gde. Mislim da sam ja otporniji malo od njega sa prednjim ovim. Sa prednjim jes. E, a sad će Dule da nastaje da od ovog MP25. Promašio ga je. To je. Dođi mi sad ovamo. A, ugotovo, imaš, e sad. Da ga gađam u ovaj bunker. Da, u dole ovo. Ubio sam ga, da. Pići na cap. Ne znam šta je druga opcija, nema druga opcija. Ovo, artiljerija me. A, odgovor. Da, ako se može reći da je... 20, da, bukvalno 20. Ako se može reći da je ovo... Juriš na kepu uopšte. A juriš, jurišamo čitavih 20. Da. Evo ti Opa, ga oj. I... A, to je to. Evo, trekovo sam ovaj, evo, ubio me. Evo, ajde vidimo samo kako će se ovo završiti, ali će se Da, da ispratimo do kraja. Evo, Su je imao šansu lepu, ali on iz nekog razloga odlučio da se povuče nazad. I da ode dole, da. Ali su uzeli da kepaju našu bazu. Ne, neće. Evo i Lux 1.25 napadio vamo. Ovo je jer ja nema šanse. Gotovi. Ništa, ljudi, da mi odjavljujemo uz kraj partije polako. Ajde, da. Da. Okej, okay, ništa, to je to. Bukvalno, da. Ovaj, znači, sledeće srede je opet od 8 smo tu. Ovaj, pa... Dođite da... Da, gledajte, da. Da nas gledate, da. Vidjet ćemo možda ako budemo uspjeli nekad ubacimo još koji termin, pošto su tražili ljudi, ali... To već... Ajde, vidjet ćemo da, kako budemo se iskombinovali. Ništa, to je to onda. Pa se... Okay. Laku noć svima, tako je. Ajde, pozdrav. Bravo.